12 dobrih ljudi na istom zadatku. Kuvaju jedni za druge, a takmiče se jedni protiv drugih. Podeljeni u dva tima, biber i sol. Iz nedelje u nedelju predstavnici timova smenjuju se u ulozi domaćina i gostiju. Jednom domaćin bit će 6 puta gost. Svaki učesnik ima samo jednu priliku da se na svom terenu, u svojoj kuhinji pokaže i dokaže. Koliko će poena doneti svom timu, zavisi od toga kako će pripremiti originalnu takmičarsku večeru. Na njima je da ulože sav svoj trud, na suparnicima da daju svoj sud. Ko će kome zabiberiti, a ko kome presoliti, vidjet ćemo u jedinstvenom humanitarnom show programu Na večeri kod. Prestižnu titulu pobednika serijala i ček na 1 000 000 dinara namenjen prihvatilištu za odrasla i stara lica u Beogradu osvojit će onaj tim koji na kraju sakupi veći broj poena. Mnogima sam sreću donela, ali sam svoju iz dana u dan brižljivo gradila. I ponosna sam što sada mogu da pomognem onima koje je sreća napustila. Dame i gospodo, vaša domaćica večeras, Suzana Mančić. Večita devojčica srpske medijske scene, šarmantna, talentovana i uvek nasmejana. Suzanina prva ljubav bio je balet. Ja i dan danas obožavam balet kao umetnost, ali po fizičkoj konstituciji nisam bila za klasičan balet i vrlo brzo su mi izbacili. Došao neki Rus na završni ispit i rekao sve će da prođu, ali ova ne. Tako da je to bio prvi udarac u životu koji sam morala da pretrpim. Sve je lako kad si mlad, pa se nesuđena balerina već kao maturantkinja 5. Beogradske gimnazije obrela u grupi Trag. To je bila jedna velika prekretnica, pošto dolazim iz jako muzikalne porodice. Mislila sam da sam ja nemuzikalna, jer su svi bili toliko fantastični. Nisam smela glas da pustim. E, uz grupu Trag sam otkrila i svoj glas i sa njima sam otkrila jedan deo sebe. Svoj dobar glas Suzana je potvrdila i u ovom serijalu, a tada su joj već sa prvom pesmom svi predviđali blistavu muzičku karijeru. Ogledalce, ogledalce. Ogledalce je bio pravi hit za to vreme, kraj 70-ih, i Ogledalce je bilo na mnogim top listama u to vreme. Ti je sve tajne na svetu znaš. Ono, ja pa bijelo dugme, mislim, to je stvarno, sad iz ove perspektive, meni potpuno neverovatno. Tako svestrana, Suzana se pred kamerama naravno odlično snašla i vrlo brzo postala ono što je i danas, omiljeno TV lice. Televizija jeste moj život. Počela sam kao najavljivačica programa, a onda su nekako televizijski ljudi iz zabavne redakcije shvatili da mogu da pevam, da igram, da glumim. A naravno, loto je bio nekako potpuno neočekivano, kruna moje karijere. I evo, prati me i dan danas taj epitet loto devojka. Pa mislim, u ovim godinama biti devojka, pa to stvarno nešto znači. Znači, znači mnogo. Dobro večer, dragi gledaoci. Večeras izlačimo brojeve 22. kola igre na sreću loto. Baš na vrhuncu popularnosti ova devojka se zagledala u jednog od sedmorice mladih, bubnjara Nebojšu Kunića. Ja sam godinama pre tog radila sa sedmoricom mladih i nikada ga nisam pogledala. Ali eto, tog dana se desilo da sam ga prosto pogledala drugim očima. Bio je beskreno šarmantan, bio je džentlmen, bio je porodičan čovek. Sa njim imam dve ćerke i imam jedno lepo bračno iskustvo. To što sam ja bila lepa, a on bio Gargamel, to je u stvari bio fantastičan jedan spoj. Da. Beauty and the Beast. Supružnici su veći deo braka proveli prvo na Kipru, a potom i u Moskvi. Moja Teodora, koja je u Moskvu stigla sa recimo 2 godine, fantastično je progovorila ruski, čak bolje nego maternji jezik. A još se nešto veoma važno desilo u Moskvi, rodila sam Nataliju. Ipak, posle 10 godina, Suzana i Nebojša su stavili tačku na svoj brak. Mislim
Danas je život umorio, sve promene kroz koje smo prošli, privikavanje na nov način života, borba za egzistenciju. Moj muž je tada od jedne estradne zvezde, legende, otišao u i otvarao strana predstavništva na Kipru, pa u Moskvi. I to nas je negde jako, jako istrošilo. I mi smo odlučili da se raziđemo. Iza Suzaninog širokog osmeha krije se turbulentan i ne uvek lagodan život koji ju je naučio da se hrabro nosi sa svim problemima. Život nije bajka. Ja to uvek sebi kažem. I normalno je da ne možeš u životu samo brati lovorike. Normalno je da ne može sve da ti ide kako si planirao. Normalno je da te život nenormalno iznenadi, ali svako od nas mora da bude spreman da padne, ali i da ustane. Novu sreću Suzi je pronašla pored svog Simice, Grka Simeona za koga se pre nekoliko godina udala. Poslednjih godina okušala se kao književnica, ali i kao glumica. Ne mogu da ne pomenem ulogu Svetlane u Selo Gorja, Baba sa Češlja. To je možda bio najveći glumački zalogaj za mene. Eto, a ko zna šta bi sve bilo da si Onomad prihvatila ulogu u čuvenoj nacionalnoj klasi? To je kultni film. Šta sam propustila? Ko zna kako bi moj život izgledao danas? U to vreme kada se snimala nacionalna klasa, kad je meni bila dodeljena jedna od glavnih ženskih uloga, nisam bila sigurna u sebe, plašila sam se eventualnog neuspeha, a onda sam shvatila, ti u životu moraš da probaš. Moraš, tačno. A kao učesnica našeg serijala moraš i da kuvaš. Znamo da važiš za odličnu domaćicu, a da si dobar gost, to smo već videli. Ja volim da jedem. Volila sam masno, ljuto, kiselo, slano. Oko 40. sam se više okrenula mediteranskoj hrani. Blaži ukusi, bareno, lagano. I moja majka je recimo umela da kaže, kad skuvam nešto, ja opet si skuvala ovo kao za bolesnike. Kod Suzanine majke Vere se znalo, nema izvoljevanja. Takva je i ona sa svojim ćerkama. Ova mama mnogo ne mari za dečije zahteve. Tako sam i ja vaspitana. Kod moje mame, kod tetka Vere Mančić, sve je moralo da se jede. Mi nikad nismo mogli da izvoljavamo i prosto smo naučeni sve da jedemo, tako da smo rado viđeni gosti u svačijoj kući. Moja deca po pitanju ishrane su veoma, veoma laka. Šta nam se da, to jedemo. Možda Natalija i Teodora jesu lake, ali Tim Biber to baš i nije. Morat ćeš da se potrudiš. Za početak idemo na pijacu. Jel što je lepo? Lepo, lepo. Izgleda da dugo nisi bila. Trebaju mi dobre jabuke za selsku tortu. Dobro, ovde nema jabuka, ali eno ih tamo. I trebaju mi orasi. Također za selsku tortu i trebaju mi jaja, ali one su verovatno negde drugde. Eto, mogla sam da napravim i bundevaru. Jel dobro za bundevaru? A, jel vaša? Moja. I evo sve izrendano. Izrendano, hoćete da vam dam da napravim? Ja, evo ću da vam dam. Stvarno? Ne znaj kako je moja mama pravila pitu bundevaru. Ja vas vidim na televiziji. Ma jedno dobro ne... Da ste vam dva poneste. Ja opohvala vam. Jel vaše? Moje, kvarante. Kad napravim pitu, doneću vam da se počastimo zajedno. Donesi nama parče. Hvala vam veliko za ovo. Pa se slikamo zajedno, nego šta, nego šta. Pozdrav svima! Pozdrav, pozdrav. Ona tebi bundevu, ti njoj sliku i svima lepo. Jel vaš Lukac? Prazi Lukac. Jeste, prazi Lukac. Prazi. Bez meta. Bez meta. Ja najviše volim pitu od prazi Luka. A baba mi je majstor da pravi pitu. A je li? Jel razlači kore? Ja onako, ovako, preko, do pola teta. E to ja ne znam. Opet Suzi ne zna. Znaš li šta će spremati? Ja sam po poreklu, po ocu Piroćanka. Piroćanka, što bi se reklo. I predstavit ću neka pirotska jela. Ja mislim da će se dobro snaći. To ćemo tek da vidimo. Znamo da je spominjala neke jabuke. A evo su. Dobar dan. Dobar dan. Kako ste? Dobro. I su ovo vaše jabuke? Dobro. Vi ih baš gajite? Baš jabuke. Pa koliko imate pod jabukama? Koliko vam je voće? Voćnik 10 hektara. 10? Pa vi ste ozbiljan voćar.
Ozbiljan nego šta? Ja najviše volim ajdaret jabuku. To je ova, je li tako? Da. Ali meni trebaju jabuke za tortu. Ona treba da bude pečena cela i da se samo zalije patišpanjom. Šta? Je ajdar. To je ajdar. Da. Aha. Eto, imaš sreće. To su tačno one koje najviše voliš. Dajte mi 2 kila. Kilo mi treba za tortu, ali ovo ostalo ćemo da pojedemo. Jedna jabuka dnevno i doktori ti ne trebaju uopšte. Toliko jabuka zdrava, ili tako? Zdrava, zdrava. Znaš valjda. Kada je očistim, onda moram da je malo isprskam limunovim sokom da ne potamni, ili tako? Yes. Aha, e, dobro. To sad pitaš za svaki slučaj, a vidiš da znaš. E, super. Ajte ubacite ovde. Doći ću ja iz moje čerke da beremo jabuke. Koliko plaćate na sat? Ili na dan? Kako ide? Pa 3000 na dan je. Opala! Hej, još to da vidimo. Jabuke kupljene, idemo po orahe. Dobar dan, pa ovo sve iz Sokobanje. Pa da, iste firme. Došli. Ja, bolje vas našla. Mislim, dobro. Odlično. Primećuje se. O, znači, sve je ovo vaše. Da. I nauč. Ja bio je ženin, ovo je moj. Aha, ste se podelili. To je, ona mi je bivša devojka. Bivša devojka, sadašnja žena. Mnogo lep orah. Koliko mi treba? To je vaše... Treba mi... Koliko god mi kaže... Pola kile. Pola kile, eto. Draga moja, vas dobro, nemoj mi se mi lepi. Hvala. Nemoj da vas čuje bivša devojka. Nemoj bivša devojka da čuje. Ona je tako demokratski raspoložena da mi nikad ništa ne zameri. Dobre. Kaže to majstor. Tako je. Takvi brakovi su najbolji. Kad vam Suzi kaže... A gde se šišate? U frizeru. Super ste ošišani. E, ne čuviš? Aha. Brate, aha. Kaže, super sam ošišan. Super ošišan. Tako. E, dobro. Eto, imam sin me šišan. A morate vi ovo da probate, duša moja. Hoće duša, ne odbija. Ču? Naša sušena štima domaća na suncu, zaštićena fruktozom od jabuka. Dajte mi toga. Aj pola kile, da ne bučem mnogo. Normalno, pa bez pola kilograma i ne puštamo, nego ajde. Pa jeste. Pošto ste vi naši, onako. Odlična. Evo, došao. Ovo ćete onako usput, tranzitno. Domaća dunja. A da. Lepo si ti zamezila na ovoj tezgi. Evo, došao moje. A ovo je jagodica. Tako je. Jagodica, hey. Bobica. Gledaj. Hey. Moraš i nju da probaš. Koliko sam dužna? E, pa sad ćemo mi nešto da iskombinujemo. 750 za 700. Ako imate, ako nemate, next time. Ima i this time, to jest ovog puta. Na večeri kod. Znamo, Suzi. Hvala vam najlepše. Ste vi meni živi zdravi. Doviđenja, pa se vidimo opet. Suzi se sita ispričala sa prodavcem, probala sve redom i zadovoljno nastavila dalje. Ovo nema ni u Parizu. Dobar dan. Dobar dan, dobar dan. A vi inače kupujete kod Žike na tezgi? Otko znate? Pa znam. Žika iz Vojske. Pa ja sam to mi je brata tete. Nemate pirotsku peglanu? Nemamo pirotsku peglanu, imamo našu sremsku kobasicu. Aha, i to je peglano nešto? Nešto slično. Da otkud u Sremu pirotska peglana? Od koje vrste mesa? Svinjsko meso. E, u pirotsku ide više vrsta mesa. A vi mi dajte jedno 200 grama. Uzmi, uzmi, dok ne stigne ta pirotska. Da isečkamo na mašinicu, ja bih pomagao. Isečkajte, to ćemo im pojedemo za jedan dan. Ne sumnjamo. Jel sluša, Suki? A mora da sluša. Vidite, Sremica, ja mora da sluša. A mora da sluša. 360 dinara. Jel može 350? Može, može. E, što volim da se cinka. Aj, dobro ti ide. Žiku puno da mi pozdravite. Hoćemo. Ostali su neki sudovi kod mene, kažete da mu neću vratiti. Suzi je napokon pazarila sve, usput se slikala sa najmlađim obožavaocima i konačno krenula. Ja sam dobro prošla danas jer sve što sam kupila je ukusno, sveže i probrano, brate, ljudskom rukom. Tako je. Kao pretposlednja iz tima SO, Suzana Mančić večeras u svom domu u centru Beograda dočekuje šestorku biber. Sto u trpezariji je već lepo postavljen, a da sve bude pod konac, domaćici pomaže mlađa kćerka Natalija. Lep stolnjak, tanjiri i salvete u tonu, naravno čaše, a kao dekoracija u centru stola, kesten i sveće. Pa dobro, nek stoji vino tu. Kartice za sedenje. Zvonca. Zvonca, ovo će da mi skida živce večeras, ali ajde.
Može tako da se kaže, ali Suzi, i ti si u gostima zvonila onoliko. Evo ih sad i kartice za ocenjivanje. Lepo ste vi to namestile. Da vidimo sad šta je na meniju. Piše Suzana sve u 16. A sad nešto i crta. Je liči na krunu? Ako ne liči... Pa ja bih pre rekla neka morska sasa, ali... Ma, liči na krunu. Aha, evo je kraljičina tajna. Pre nje je pirotska rapsodija, a na kraju selska torta. Znači, pirotsko-kraljevski meni. Sto izgleda odlično. Domaćica takođe. Da vidimo sad gde su gosti. Cakana je već tu, a gde je ostatak ekipe? Kasne, a? Evo ih, stižu sa svih strana. A gde ste, jao? Jao, Milice, čao. Ćao, ćao. Jeste li se ispozdravljali? Ajde, hoćemo da idemo kod ruke. Tim Biber konačno na okupu ulazi u zgradu. Suzi već nestrpljiva, a tu je i njen pas Noa na poziciji i on čeka goste. Nadamo se da nije poštar. Pa dobro došao. Prvi ulazi Bane Tomašević. Za njim Cakana, Goca Lazarević, Bojana Stamenov, Jelena Zana i Stručnjak Knežević. Ćao, Suzi, draga. Bravo, najveći kritičar. Od tebe imam najveću tremu, znaš? Ne brini se. Najveću tremu. Ništa se, ne brini. Šta je, Nenade? Gdje je zapelo? Ajde, Suzi, pomozi. Suzana nas je dočekala onako baš domaćinski. Ona mi je sinonim za lepotu življenja. Suzana je divna. Svi smo konstatovali da ovaj njen stan ima neku posebnu energiju. Njen dom je zaista dom, prelepo. Veliko mi je zadovoljstvo što ste večeras ovde u mojoj kući. Dobro mi došli, uživajte. Bolje te našli. Bolje te našli. Divna je dekoracija, to ne znam se čula, stvarno je predivno. Jeste li gladni? Jesmo, jesmo! Gladni nego šta? Pardon, ja sam se raspričala, a nisam predstavila meni. Moj otac je iz Pirota. I mene ta pirotska linija jako vuče kroz život. Tako da sam vam predjelo predstavila kao pirotsku rapsodiju iz dva dela. Evo istina! Istina! Živa istina! A ne mogu ne vjerati. Na zdravlje, Nenade. Znači, to će stvarno biti pirotska rapsodija. U dva stava. Sad ćete vidjeti prvi stav, a posle drugi. Pošto je svaka žena kraljica svoje kuhinje, ja kad uđem tamo, niko mi ništa ne može. Tako da je kraljičina tajna glavno jelo, a posle toga je selska torta. Nije seoska, nego selska. Znači, po pirotski, rapsodija počinje. Uvertira. Ajde. Ajde, i mi kažemo. Predjelo. Sad je vreme za prvi deo pirotske rapsodije. Tako je. Evo stiže Proja. Projo, moja Projice, valjda nismo danas omanuli kad je najvažnije. Kazat će nam sami gosti. Hoće, ne brini. Evo ga. Tako. La, voila. Ajmo, Njoka. Proja se u tanjiru pridružila čuvenim pirotskim specijalitetima. Peglanoj kobasici i kačkavalju, a tu je i domaći ajvar ukrašen kiselim krastavčićima. Pirotska rapsodija, prvi deo, servirana i stiže na sto. Meni ovo obećava, ne znam što je mi. Pa i meni, Boga, meni pogotovo ova kraljičina tajna, rapsodija ima svoju priču. Ja, pa i peglana kobasica. Idi peglaj. Ovo je pirotski. Kako ste pravila? Ja. Idi peglaj. Znaš šta, da mi nije rekla, ja bih mislila da je ovo dezert, da ćemo da dezertiramo. Znači, pirotski kačkavalj i peglana pirotska kobasica. To je to. Peglana kobasica, pirotski kačkavalj i pirotski ajvar. I jedino što sam ja ovde dodala, to je moja Proja. Koja je veoma opasna, koja pojede, zaljubit će se. Opa, vid Suzanu. Prema tome, svašta se može desiti večeras. Prijatno vam želim. Domaćica je gosta ostavila da probaju poznate pirotske delikatese, a sezonu zvonjave otvara, naravno, Cakana.
Stiže Suzi, evo i ona gricka nešto. Koji je ovo ajvar ovako dobro? To je zepkani. Divno. Pirotski. Strava je. No što ja znam, meni je mama iz Pirota rodom. Cakana zazvonila, knez pita, Jelena konstatuje, stvarno ste uigrani. Ja nisam iz Pirota, ali kupujem pirotski ajvar. Jel da? Da. A, eto, vidiš. Je li Suzi, da li se ova... Peglana kobasica. Nekako je glupo da se jede viljuškom. Pa da? Glupo je, stvarno. Ne znam da je glupo. Stvarno čine glupo. Čine ste peglali, kažete mi. Napeglili smo je kamenom. Kamenom iz Nišavu, ali je stvarno delikates. Također je delikates i ovaj krčkavalj pirotski. To je pirotska škola, tako? Da, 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 to je pirotska škola i to je tradicija i to je registrovano geografsko poreklo. Lepo je podsjećanje na ono što nas je u različitim krajevima naše lepe Srbije odgojilo. Jeste. I tradicija koja, nad koju se nadgrađujemo sve ovo. I u to ime ti hvala. A jel znate od kad se pegla kobasica u Pirotu? Ne znam. Ne, pa ne znam ni ja pitam za to sam. Ne znam. Jer ako sad ćeš nas iznenaditi ponovo sa jednom anegdotom. Ja mislim od uvek. Ja sam jako ljutu kobasicu koja podsjeća na Pirotsku, ali samo ima mnogo više bibera, ono crnog. Probao još na St. Bart ostrvu. Evo, Bane počinje. Da. Tada, od tada imam jednu traumu. Takav je... Ti si genije sa svojim pričama. Duno je takav hurricane, u Srbiji to kažu, uragan. Da sam takvu traumu navukao. Odlično. I kažu da će taj hurricane da poseti i naše krajeve. Negde u periodu kad bude izbor za pesmu Eurovizije. Tako. Ovo je nešto na Nenadov račun. Uživajte, a posle ću da vam pričam kako me mama tukla svaki put kad se vratim iz Pirota. Pre toga ćemo mi da vidimo kako je nastala ova pirotska rapsodija. Svaka žena je kraljica u svojoj kuhinji. Ja vladam ovim mirisima koje se divno šire. Ja vladam ukusima koje ja volim. Pa sad nadam se da će se to mojim gostima večeras dopasti. S početka idemo, pošto je reč o Pirotu. Pirotska rapsodija na kraljevski način. Ovo je moja asistentkinja, Žaklina Atanasković. Koju znam 10 godina, obožavam je, volim kako kuva. Ja recimo ne umem da sečem lepo. Ja sve iskrivim, pa mi bude nejednako. E, zato će za predjelo Žaklina da secka ove specijalitete. Peglanu kobasicu i čuveni kačkavalj. To će Žaklina. A šta ćeš ti? Ja sam specijalista za proju, to svi znaju. A moje proji niko nije mogao da odoli do sada i to je bilo moje tajno oružje i tajni začin kada je ljubav u pitanju. Ko je probao moju proju, taj je bio gotov. Proje su za mene najbolje. Da počnemo. Ajde. Prvo jaja, komada 4. Radimo, radimo, domovinu gradimo. Dobro, Suzi. Super, nemoj ni tanje, ni... Deblje, misliš. Žaklina super seče. Suzana isto tako muti jaja. Možda je tajna ovoj bušnoj varjači, ja ne znam. Moguće. Moguće. Šta ti misliš, Žaklina? Vrlo moguće. Dodajem si. Pavlaku ili ono kiselo mleko, što jače to bolje. Dodajem ulja. Posle ulja, so. To je tvoj tim. Onda kim? Za njim brašno, kukuruzno. Ja to sve odokativno. Možda i u tome tajna. Moguće. Opet brašno, ali belo, pšenično. I prašak za pecivo. Posle toga mleko. Ovo je, ja mislim, sasvim okej. I tako okej ide u podmazanu i brašnom posutu tepsiju. I na kraju ova se proja pospe susamom, a može i da bude čak i šarena. A to šareno je mešavina raznih semenki. Žaki, otkroj dvjer. Ajde, otvori rernu. Gde Suzi okom, Žaklina skokom. Uz vruću proju, pirotski mezetluci i eto ga prvi deo predjela koje su gosti već pojeli. Živeli. Ajde, nazdravimo prvo, pa ćemo onda. Ajmo, živeli. Ajde. Živjela domaćice. Jel nije nepristojno ako mi tražimo još malo kobasice? Nema više. Taman, koliko treba.
Peglana kobasica je bila pun pogodak. Ja ne jedem peglanu kobasicu. Dodao bih, eto, možda da mi je ipak trebala ta peglana kobasica večeras još bar neki komad. Ljudi misle da su Piroćanci, uopšte taj kraj, da su tu ljudi škrti. Ne. Oni su dobri domaćini. Oni su jedni od najboljih. Kako je uopšte najbolji... krenula ta priča na naš... Pa zašto su štedljivi? Oni su ljudi koji žive za zato familiju i koji su... Zato što su bili sirotinja. Tako je. Sirotinja. U to vreme kad su naselili. Tako je. Ali tako da ugoste... To je... Ne, u to sam se uvjerio do sad ne znam koliko puta. A evo i večeras. Živeli. Živela nam domaćice, šalimo se. I drago mi je što razumete taj pirotski humor. I nastavit ćemo sve. Ne, nama je drago što ti razumeš pirotski humor. Da pa se ne ko će drugi ako neću ja? Piroćanka. I to je tačno. Da li ste spremni za drugi stav ja pirotske rapsodije? Kako bih rekao? Yes. Off-skroz. Nikad spremniji. A spreman je i potaž od kestena, kao drugi deo ove piroćanske rapsodije, ukrašen pečurkicom i zelenišem. Oj, devojče, piroćanče, koji ti kupi toliko lanče, kupi mi ga, ej, onija, ej. Potaž i pesma. Bravo, Suzi! Oj, devojče, piroćanč. Tu je pesma moj deka pokojni. Mnogo volao meni da peva. Kad god steglo mi se grlo, kao i sad, i tu sam, samo sam rekla, aha, dobro, na svom sam terenu. Eto, hvala, Suzan. Izvolite, uživajte, prijatno vam bilo. Pirotska rapsodija, drugi stav. Suzi se vratila u kuhinju, a gosti brže bolje prihvatili kašike i na kratko, što je za njih prava retkost, zaćutali. Prvi put sam jela potaž od kestena. Wow, potaž je bio super. Ovo je za mene bilo iznenađenje iz prostog razloga što je se osjetio pravi pravcati onaj ukus kestena. Pravi pravcati kesten i jeste u potažu, a spremala ga je više Teodora nego Suzana. Sve što se kestena tiče, mi to pravimo jednogodišnje, zato što da oljuštite sav kesten vam je potrebna neverovatna volja i strpljenje, što mi nemamo na pretek, ali evo, specijalno za vašu emisiju smo se potrudili. Lepo od vas. A i nismo baš vešti sa noževima, tako da se ona svaki put iseče. Neće valjda i danas. Pa, izvolite. Evo, ja ću početi da seckam. Inače, mama je promenila noževe. Znači, ovo im je premijera. Sitnije to, čerko, sitnije, ajde. Nema veze, doći onako kasni štap, ovaj štapnim mikserom. Sve da se... Mogu da ukradem jedno? Mm. Njame. Zamezi, nisi dugo. Bolje ti majka kaže nego da ti sve krva kaže. Sitnije to. Pa, mi smo velike žene, volimo velike komade, što se... Jeste. Evo, ja sam, mama, ja ne mogu svojim broci da seckam. Dobro, ajde, ja ću da seckam. Eto, novi noževi. Teodora se posekla, pa je Suzi preuzela nož. Mama isekla povrće, ćera otopila puter na vatri. Propržila prvo crni luk, pa dodala šargarepu, kelerabu i krompir. Sad malo soli, potom i bibera i na kraju kesten, očišćen naravno. Mama, ovo se prodinstalo. Jel? Da, hoćeš da dođeš, molim te da uzmeš šerpu. Čekaj samo da malo gricne mog divnog kestena. Gricni. I šta sad sa šerpom? Odnesi je tamo i onda ću ja da preručim ovo što se izdinstalo. Dobro. Ovako, jel? Da, tako. Sad povrće i kesten u šerpu sa vodom. Ja nikad ne znam da napravim tako kao ti. E, Suzija, nama si se hvalila tim potažom, samo nisi rekla da ga Teodora sprema. Dodat ćemo pavlaku za kuvanje. Mm-hmm. Majčinu dušicu. Malo muskatnog orašića, ne ovoliko. A ne toliko, da? Ne. Jako je majka, da, zahvat. Ne, malo. Dobro. Ovog celerića? I celera. To je to, vratit ćemo na ringlu, znači stoji pola sata, kuva se i pošto budem sve to ispasirala, može da se posluši. Poslužen uveliko i skoro svima po ukusu, osim Jeleni. It's not my cup of tea, moram da priznam.
Ko priznaje pola mu se prašta. Opet zvono, dobro. Opet Suzi, opet. Imate li zamjerki kakvih? Ja ne. Ja imam. Ko je zvonio? Imaš? Fali mi još te pirotske kobasice. Neće, Bane, preželiti pirotsku kobasicu. Možda neće, ali je i potaž evo pojeo. Kod nas kažu, kad je ovako nešto dobro, izvini. Ništa. Kažu, nastavit ćeš. Poću. Mor sudaš. Moš meni nije da sudaš. Ni čudo što si se ti udala jednom do dva put, a ja jedva jednom, jer ja nikad nisam u životu jela ovako divnu čorbu. Znaš zašto sam se ja udala? Zato što moj Sima voli te južnjačke i stočnjačke pesme i uvek kaže... Mancic, te lepe oči i telo. Mancic, ajde pevaj Magla, Magla padla. I ti mu otpevaš Magla padla. Magla padnala v dolina. Nije da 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 da. Pod njom se ništo ne vidi. Samo jedan grm zelen. Izvolite sa mnom. Pod njime sedi terziče. Da, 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 da. Terziče belo. Vranjanče. Bože, ljubava, ljubava. I tako dalje. Da, se odušene. Niz banju ide šeitan devojče. Na nebelo, na ne, šeitan devojče. Iz banja lose, iz kanalo se. Na nebelo, na ne, davaj guza. Ima fantastičan glas i fenomenalno peva. Toliko mi je krivo što nisam mogla, što se kaže, da zategnem sa njima, pošto ja ne znam te tekstove. Suzi je zaslužila komplimente i povukla se u kuhinju, a Bojana preuzela mikrofon. Po selu šetaju prsići, guske, čurke, paske i pilići. A ja gladna devojka, gde je ovo glavno jelo? Nikom ne praštam. Sad će domaćica, a sa njom i glavno jelo. Žaki! Žaklina! Ajde, molim te, samo mi izvuci ovo. Tako, pošto je to jako vruće. Ništa bez Žakline. Evo, prvo parčence. Biftek. Dalje roza. Jeste! Rozbif! Gledajte ga! A? Vidim ko će da ima primedbe na ovo. To nešto na knjezov račun. I što bi rekao jedan moj prijatelj Nemac, kaže, ovo je jedan jako pregledan tanjir. Stvarno je pregledan. Još malo ćemo ovoga. Misliš bibera? I serviramo. Bravo, Suzi. Rozbif sa krompirom iz rerne, samo malo ukrašen crvenim biberom, je spreman. Kraljičina tajna ide pred goste. Izvolite, to je rozbif specijalno pripreman, dugo odležao u pacu. Uživajte. Hvala. Vidiš što je dobra tekstura mesa. Ali jako mekano meso, baš je super. Fenomenalno. Da vidimo mi recept za ovu fenomenalnu kraljičinu tajnu. Glavno jelo, kraljičina tajna. U čemu je tajna, vidjet ćete i sami. Osušila sam krompir, dušu sam mu izvadila. Malo ćemo ga sada ovako posoliti ovim biljnim začinom, mislim da je to sasvim dovoljno. A tu so ćemo, ajde malo i ovoj soli, ajde ovako. Krompir dobro osušen je začinjen, a ulje u kome je odležavao biftek presuto u pleh. On je u ulju bar 4 dana. Mašala. Isitnili smo ovaj crveni biber. Sad ćemo ga pobiberiti. A usput posuti i suvim začinom. A da stavimo i koji zeleni biberčić? Stavi, stavi. Tako, samo ga to svom snagom. Što žena bre u Srbiji ima snage, to niko nema. Istina.
I vraćamo sad, ga. Vraćamo ga. Šta je tajna ovoga rozbifa? On mora u vrelu rernu, na maksimum, 20 minuta. Jasno. A ovaj krompir? Ide u pleh, vidimo. Evo, sad ćemo i ovo ovako... Mi smo piroćanci, mi ništa ne bacamo. Dobro, piroćanko. Opala! Suzi i Žaki su meso i krompir smestile u rernu i... Ipak ću staviti jedan čen belog luka s kraja krompira. Da mu da malo, malo mire. E, sad je to to. Glavno jelo koje je za stolom već zaslužilo komplimente je tako brzo potezno spremljeno. Domaćice! Dragi gosti, izvolite! Kako je ona uvijek raspoložena i pozitivna, to mi se kod tebe najviše sviđa. Živjeli, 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 živjeli. Živjeli, živjeli, živjeli. Pirotski krompir. Domaćice. Nije pirotski krompir. A si stavljala nešto na krompir? Stavljala sam biljni začin. I to. To sam stavljala. Moram da pohvalim meso koje je izuzetno mekano i... Zato što je stajalo skoro 7 dana u maslinovom ulju. Biftek je bio fantastičan. Krompir, savršeno dobro ispečen, sa onom zlatnom koricom. Možda bi neka salata eventualno prijela s to. Ovako, u stvari, i ne fali ovaj sos, na primjer, sa strane. Realno da. Znaš što, razmišljala sam o nekom sosu, ali sam se bojala da će biti previše, znaš. Da. I da će da bude teško. I neko ne voli. Jeste, ne fali. Stručnjak Knežević ovo glavno jelo hvali li hvali. Njemu večeras ništa ne fali. Pa ja sam samo čekala. Kako će njegovo visočanstvo, knez, da reaguje? Ali mora nešto da pita. Vodila se polemika da li je bio potreban sos u glavnom jelu. Međutim, nije falilo apsolutno ništa. Sve je bilo par excellence. Kako Nenadu, tako je i svima ostalima glavno jelo bilo po volji, pa su kraljičinu tajnu počistili sa tanjira. Vreme je za desert. Stigo smo do samog kraja. Evo, to je ta selska torta. Da probam ovaj šlag? Probaj, probaj, obavezno. Odličan. E, baš nam je drago. Odličan. Pošto nemamo ništa za neku dekoraciju... Poslužit će suvo grožđe. Je li dovoljno, a? Dovoljno. Lepo izgleda. Pa šta bre, ajmo sve ovako. Op, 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 op. Savršeno. Jeste, savršeno. Ajmo, ko na svadbi. Nećemo velike komade, a nećemo ni male. Hoćemo taman. Da li da ga oborimo ili da ga stavimo ovako? Neka ga tako, tako je super. Kakva je to torta ako ne stoji pravo? Da se vidi da je čvrsta, da drhti onako, razumeš? A ne da se raspline. Evo ga. Odlično, baš kako treba. Selska, u prevodu seoska torta sa jabukama, je ukrašena suvim grožđem i evo već poslužena. Tek što su je probali, gosti već imaju pitanje. Izvini, samo malo. Vinove. A šta bilo, ti nisi počeo ni da jedeš? Domaćice! Opet? Opet, znaš kako to ide. Samo jedno pitanje, zašto Goca, tvoja koleginica i moja koleginica, je dobila najveće parče? Ona je najsitnija, ona mora da jede. Gojila se, nemoj da pričaš, ne smiješ da jede. Fenomenalno. Goca još raste. Prebaci kod Baneta. Ovdje ima nekih jabuka, Suzi, jel tako? A to je jabuka. Jabuka. To je torta s jabukama. 7 jabuka. Koje se naređaju, izbuše u sredini i zalije se patišpanjom i u rernu. Eto, vidiš, to je selska torta. Ovo je fancy torta, nije selska. Naše babe pravile pre 100 godina. Pa da vidimo kako je po tom starinskom receptu napravljena ova torta. Kako se uklapa selska torta iz okoline Pirota u ovaj kraljevski meni? Pa i naše babe su bile kraljice. Nisu imale miksere, nisu imale pegle, nisu imale seckalice, multipraktike i tako dalje. Sve su radile same. I radile su fantastično. I ovo je u stvari omaž našim bakama, koje su bile kraljice takođe. Dobro mi stoji kruna, zar ne?
Za početak jabuke su oljuštene, a orasi mleveni. Njima se pridružuju šećer i belance i cimet. Nije lako biti domaćica, ja da vam kažem. Nije, da je lako domaćica bi bio svako. I lepo punim ovo ovako. Ovo ovako, kako lepo ide, a? Ide odlično. Pravda vam kažem, nikada nisam pravila ovu tortu. Ovo mi je recept dala moja sestra iz Pirota. Kaže, to je još i njena baka pravila u selu. I zove se selska torta. Ako treba da vam prevedem, seoska torta. Toliko znamo. Idemo u rernu, zatvorili smo ga. Odma. Dok su jabuke u rerni, Suzi će da spremi patišpanj. Prvo jaja, 6 komada. U jaja šećer. Pa vanilin šećer. Onda... Strugana kora od limuna. Da malo kisi i da ima ukus limuna. Dobro, neka kisi. Sad brašno pomešano sa praškom za pecivo. Znate što se dešava ako upalim sad mikser? Svo brašno se razleti po kuhinji, da do toga ne bi došlo. Prvo ćemo ovako. E sad možemo na keca. Mile moje jabukice, sad ćete izaći iz rerne. Pa će vas Suzi lepo zaliti i vratiti nazad. Svaka poštena domaćica se ispeče kad je rerna u pitanju. Ja ne bih volao da mi se to desi. Zato imam moje rukavice. Pametno. Što su fine. Fina domaćica, pa takve i jabuke. Preko njih patišpanj i torta ode nazad u rernu. Ima tu notu nekih starih recepata, što je meni interesantno. Ja sam eto pojao pola, mislim da je dovoljno od mene. Ja nisam ljubitelj dezerta. Posle nekog obroka jednu kašiku ili neki zaloga i nečeg slatkog da pojedem i to mi je dovoljno. Ja nisam baš ljubitelj torti. Prvi desert koji sam ja pojela do kraja i tražila sam da mi spakuju za Žiljku jedno parče. Desert nas je podsjetio na sve one kolače koje smo u djetinstvu jeli kod svojih baka. Ja nisam neko ko baš uživa mnogo u kolačima, naročito od jabuke. Ovog puta je to bio presedan, pošto je kolač savršen. Vrti, vrti kolač! Abačače, krm do tebe, abačače, krm do tebe. E, svaka vam čast! Ja sam rođen na našu Madinu. Sveću livada. Čuj Baneta. Čuvak stada. Pokraj reke Gruže. Al za Pupolja kruže. Bele ruke, a prsi kodirke. Priča kumi najnežnije bajke. Zalud uzdah iz grudi pastirke. Voća je pastirica. Zalud suze moje stare majke. Evo recimo ja. Tako dalje. Orkestar mog oca je jako poznat u Šumadiji i prosto odrastao sam uz muzičare. Boga mi, Bane može slobodno da se bavi muzikom. Bane mi je potpuno otkrovenje. Jer je vrlo autentično skinuo te trilere šumadijske. Ja sam odrastao uz trilere i nekako je to deo mene. Nisam znao da Bane posjeduje toliku muzikalnost kad je taj melos u pitanju. To je ta Šumadija. Bez koje niko od nas ne može. Ništa bez Šumadije. Bane je oduševio svoju ekipu, a Bojana je oduševljena i seoskom tortom. Ako
kako je neko parče sa svojim grožđem preteklo. Evo, gosta će ti da. Dodat ćemo. Jedan kompliment kraljici. Ovo je prva večera na kojoj mi tražimo dodatke. Ovo se do sada... O, jako dobro. Ne lomi mi lojze, ne beri mi grojze, ne pravi mi hlada ispod vinograda. Bojana tražila repete, a Bane je nestrpljiv. Da. Što lepo mi je. Stiže. Ja. Sam sa suvim grožđem, molit ću lepšće. Dobila smešeno parče. I prosto je bilo neprijatno da ga ne pojedem celo kad sam već tražila. To ne bi bilo kulturno i vaspitano s moje strane. Ali nema veze, svarit ćemo to, noć je duga. Šta mislite vi da mi lagano počnemo s ocjenjivanjem? Možete vi. Mislim da je. Ti ne možete vi. Mi ne možemo da ocenjujemo da Bojana jede. Kome šećer nije udar u glavu? Sad ću ja to paralelno, ja umem da multitaskujem. Tako da složim savršen zaude. Boka ima slađa posla, ali ocene svi da upišu moraju. Ja moram biti objektivan ovdje u ovom ocjenjivanju, zaista. Ali ono maksimalno. Nešto ja Suzanu stvarno obožavam i njenu energiju, ali njena kuhinja je bila stvarno večeras sjajna. Čak mislim da smo sad previše visoke ocene davali ranije. I ja mislim. To si potpuno u pravu. Ali šta je tu je sad? Neka šta pobedi bolji. Podsjećamo. Gostujuća ekipa od 1 do 5 boduje izgled i ukus sva tri jela pojedinačno, trud domaćice i ocenjuje opšti utisak čitave večeri. Tim koji na kraju sakupi više poena će kao pobednik ček na 1.000.000 dinara uručiti prihvatilištu za odrasla i stara lica u Beogradu. Ako oni odnesu pobjedu, to će biti samo zbog Suzane. Čuj stručnjaka. Ja sam njoj s pravom dao zaista najvisočije ocjene. Ovo je najveselija večera gde smo bili, odmah da vam kažem, ali zahvaljujući domaćicu. Veseli gosti su ocenili veselu domaćicu, potpisali svoje kartice i napokon ih ubacili u kutiju koja do finala ostaje pod ključem. Zaista smo uživali u svakom momentu provedenom ovdje i rekao sam da ako pobjedi ekipa Soli, da će to biti zbog Suzane. Brigo moja jedina, za sva blaga ovog svijeta ne dam te. Suzo moja Suzana, brigo moja jedina, ti me varaš a sve više volim te. Bravo Suzana. Bravo. Zaista večeras je bila jedna ozbiljno dobra večera. Da mi je donela masnu ponjavu, ja bi je pojela. Suzana se zaista istakla kao dobar domaćin. Suzana je prvo dobar čovek, dobra domaćica, jedna izuzetno vesela žena, nasmejana, draga. Toliko nam je bilo lepo, toliko je bilo opušteno, toliko je bilo spontano. Bilo je jako pozitivne energije. Bilo je sve živo, veselo. Bez i jedne jedine greške. Živeli! Uzdravljeni! Živeli! Bili ste divni gosti. I ti divna domaćica, odnosno domaće. Da se češće ovako okupljamo za finom trpezom. I hoćemo. U to ne sumnjamo. Želim da pozovem našu Bojanu da bude naš sledeći domaćin. Drž se, Boko! Tako je bilo kad sam bila mala na vašaru. Beogradska, bela ptica, čelični ventilator, ko hoće, može, ko voli, nek izvoli. Ajmo, curice, ajmo, dečaci, molimo mame štikle sa piste. One za autodrom. Ja se samo nadam da će da se lepo provedu i ja iskreno jedva ih čekam. Tranda filčeto, zitko šarena. Ovo je samo revanš. Moj Beograd srce ima i u njemu ljubav čistimo. Oj, djevojko, Milijana, prošetaj se planinama. Tamo mi rubnik, Milanova zgrada. Ove
Da li je ovde iko? Ja ću vodu... Da vas čujem, bre, malo. Ovo se baši gore, nek izniknu mladi. Svaki je pevao iz svog kraja. Malo je bilo Pirota i Vranja i svega i na kraju sam ja morala da opevam s Kosova, da im se onako baš to kažem. Stvarno me posetilo na jednu običnu srpsku kafanu gde svak peva, ovaj peva crnogorske, ovaj peva makedonske, ovaj peva šumedijske i na kraju se svi pobiju i na kraju se svi grle i pevaju zajedno. Zabava se nastavlja za 7 dana kada će kao pretposlednja od 12 veličanstvenih ispred tima Biber Suzanu i njenu ekipu ugostiti, čuli ste, Bojana Stamenov. Idem kući prepuna lepe energije i zaista je hvala na tome, to je danas velika retkost. Dođite nam opet. Doviđenja do sledećeg četvrtka.